Od pre mesec i po dana košarkašice Spartaka ponovo su se okupile i marljivo treniraju gotovo svakodnevno pred onaj letnji godišnji odmor kada će imati malo dužu pauzu pa će onda započeti sa novim treninzima za novu šampionsku sezonu u Prvoj saveznoj ligi. I tim povodom u goste smo pozvali jednu od standardnih prvotimki subotičkih košarkašica Milicu Ivić, kojoj želim dobroveče i dobrodošlicu u sportsku emisiju Infokanala. Hvala na pozivu. Milice, ti si članica jedne izuzetno mlade, perspektivne ekipe i kako se odvijaju ti vaši treninzi? Pa da, mi smo, što se kaže, jedna od najmlađih ekipa sigurno u našoj ligi. Što se tiče treninga, dok traje liga, treniramo sigurno kao jedna jako iskusna ekipa što se tiče jačine treninga i intenziteta, a imali smo eto tu pauzu koja je trajala nekih dve nedelje, što se kaže. Međutim, jako nam je velika pauza između kraja lige i početka lige, tako da mora da se trenira bez obzira što nema utakmica i sve to, čisto da se ne ispadne iz forme. Ali sigurno će biti prijateljskih utakmica i sigurno će biti zanimljivije, neće ostati samo na treninzima. A treninzi su slabijeg intenziteta, ali nisu za podcjenjivanje sigurno. Ima tu i laganijih treninga, ima i treninga naravno na kojima se podsjetimo kako se treniralo tokom lige, tako da trudimo se još koliko treniramo i još neku pauzu čekamo pa ćemo vidjeti. Vi sada trenirate mnogo opuštenije zato što nemate takmičarskih obaveza i ne morate da razmišljate o rezultatima, ali čini mi se da vi košarkašice ipak više volite onaj period kad igrate utakmice nego sada kada nema tih takmičarskih uzbuđenja. Pa svakako da je zanimljivije kada je sezona, zato što trenira se, čeka se te utakmice, opet uzbuđenje, očekivanja neka. Tu su pobjede, porazi, sretni, tužni dani, tako da naravno da je zanimljivije dok traje liga i uvek se pripremamo za nešto novo. A ovako dok nema utakmice treniramo, ali nemamo utakmice i onda neću da kažem da postaje monotono, ali naravno da je više usponi padovi, naravno odmah adrenalin jači i tako da. Kako ste vi izuzetno mlada ekipa, možemo reći da ste sada iskusni za još jednu prvoligašku sezonu i da će vam sada možda biti u neku ruku i lakše kada dođe nova trka za bodove. Sa kakvim ambicijama ćete ući u taj novi šampionat koji će startovati tek tamo na jesen? Pa svakako da svaka prevaziđena sezona nosi iskustva sa sobom i olakšava neku predstojeću sezonu. A što se tiče očekivanja, pa mi uvijek idemo na najviše što možemo. Nikad se ne zadovoljavamo nekim malim stvarima. Sada da kažemo opstanak i to nam je dovoljno. Ne, ako možemo da opstanemo, ako možemo da napredujemo, napredujemo koliko god možemo, koliko god pobjeda možemo da ostvarimo, trudimo se naravno. Uvijek se gleda da se bude što više u vrhu, tako smo i mi gledali ove sezone. Međutim, tokom sezone ekipa je slabila, odlazile su nam po neke igračice, veoma bitne igračice, i starije i iskusnije, tako da mi ne smatramo sad nekim padom to što smo završili na sredini tabele, ali svakako da smo ostale kompletne do kraja, da bi sigurno mislim da bi bile negde u vrhu, ali nema veze. Svakako sezona je još jedna pred nama i trudit ćemo se da ostvarimo što više naš cilj, da budemo u vrhu kao i cilj našeg trenera. Tako da. Što ste vi izuzetno mlada ekipa, da li se družite i van terena? Da. Pa to je ovako nešto jako lepo, stvarno, što i mi ovako komentarišemo kao ekipa. Mi smo jako složni van terena. Ne držimo se samo na terenu, već su tu i kafe, naravno što se nađe svi po neki izlazak zajednički. Jako je lepa atmosfera što na terenu, što van terena, što najlepše što može da krasi jednu ekipu. Tako da još bolje onda, kako da kažem, funkcionišemo i na terenu. Jer pre svega to je prijateljstvo, jedno jako lepo.
Tako da imamo tu i mlađih, na primjer, igračica koje nisu u sastavu svaku utakmicu, naravno koje se truje da budu u sastavu i sve to, ali eto, opet i njih ispunjava da svako večer, svako jutro nekad provede sa nama. Tako da imamo jako lepu atmosferu u ekipi, što je za pohvalu i mi smo stvarno ponosni na to. A ti se nalaziš u jednoj specifičnoj situaciji iz tog razloga što je tvoj tata Blago Ivić ujedno i trener prve ekipe. Pa da li je tebi možda baš iz tog razloga teže igrati za tu ekipu, da neko ne kaže eto sad Milica je u ekipi zbog tata, ne zbog nečeg drugog, a tata ti možda i ne pruža toliko šanse iz tih razloga koliko bi možda ti i zaslužila. Gde je tu sad ono prava istina? Pa da, znate, ja sam sigurna na primjer stvarno tog odnosa. Naravno, taj odnos ima svoje prednosti i mane. Uvek se tu nađe, uvek se tu nađu ljudi koji će pričati, bez obzira na to da li ja zaslužila ili ne, koji će reći možda ona zbog tate i to sve, neku protekciju ima, ali ne, mislim, ja bar iz svog ugla mislim, a i nikad nisam od svojih saigračica čula, a mislim da bi mi i one rekle da smo stvarno iskrene, da sada da se tu oseti neka, kako da kažem, protekcija od strane oca prema meni, ali kada zaslužim, kao što se vidi na terenu, ja igram, kada ne zaslužujem, ja znam kada ne zaslužujem, sedim na klupi, tako da ja nemam problem sa tim. Trudim se da odvojim stvarno odnos na terenu od odnosa kod kuće i uspeva nam to. Naravno, dešavaju se tu i nekad i svađe i rasprave na terenu. Naravno, viče mene kao i sve ostale igračice. Ja nekad znam da istrpim za sve druge, ali nema veze, ja se ne ljutim. U početku je bilo malo teško dok se nisam navikla. Sada je ovo već druga sezona, tako da navikla sam skroz, više mi ne smeta. Gledam ga kao trenera na terenu, kao tatu kod kuće, tako da nije baš lako, ali može da se istrpi ako se postave stvari na pravo mesto. Da li to znači da je tata stroži prema tebi nego prema ostalim igračicama? Pa, mislim, mi nije merodavno sada, ja baš pričam o tome, ali svakako da jeste, mislim, da se ne bi osjetila razlika. Kad mene nekad i kad bi trebalo da pohvali po mom nekom mišljenju, po mišljenju drugih, on nekad to malo i prećuti, a kada treba da me kritikuje, onda malo i to pojača, ali ima tu i pohvala i kritike, tako da jeste mazan jasno stroži pre me i da se slučajno ne bi osjetile druge igračice po strani ili tako, ali nema neke preterane sad razlike da ja trpim, ne znam, nijakakve kritike, tako da sve je to na pravom mestu. Milice, koliko dugo ti treniraš košarku? Pa, košarku sam počela treniram sa 10 godina, ali u 16. godini, eto, nažalost, sam imala jako puno problema sa kolenima, baš kada mi je sve krenulo onako jednim jako lepim putem, kada sam zaigrala za reprezentaciju, kada su tu bile mnoge pripreme sa reprezentacijom i sve to, ja sam doživjela eto tu neku povredu, da kažem, kolena i morala sam da napustim košarku. Sve jedan doktor mi je rekao, nema košarke više za tebe, Milice, odustani, ali eto, sticam okolnosti, stvarno slučajno, tata se vratio u Suboticu i počeo da trenira žensku ekipu, tako da sam ja sa 19 godina ponovo zaigrala posle 2,5, skoro 3 godine pauze. Bilo je stvarno jako teško u početku, priviknuti se na sve, potpuno sam ispala iz koloseka treninga, sportskog života, ali eto, vratila sam se i sada mi je kao da više nikada nisam prestajala, tako da eto, nekih 8-9 godina eto, sa prekidom sam u košarci već, ovako ako gledamo ceo život. A pretpostavljam da je tata glavni krivac što si zakoračila na košarkaški teren. Pa da, jeste. Znate kako on je meni govorio kad sam ja bila mlađa? Milice, ako igraš zbog mene košarku, nemoj. Ako ti je to jedina želja za košarkom. Ali, znate kako, ja sam bukvalno od rođenja na terenu, što sam pratila njega kao igrača, kad je postao trener i što sam na sve njegove utakmice, tako da je sigurno košarka prvi sport za koji sam ja saznala odmah po rođenju, tako da naravno bile tu priče, Milice idi na odbojku, Milice probaj ovo, Milice probaj ono, probaj atletiku. Ne, ja sam se ipak opredelila za košarku i nisam se nikad pokajala, tako da ne kajem se što je košarka, eto, moj sport.
Eto, košarka je tvoj sport, ali možemo reći da je deo tvog života i ekonomija, zato što si završila srednju ekonomsku školu da, i sada da, da. Uspešno studiraš isto tu oblast. I da. Kako uspevaš da uskladiš obaveze na ta dva fronta? Pa, znate kako, organizacije kažu ključ uspeha. Kada se organizujete na pravi način, stižete sve, kako u srednjoj školi, kako sam uspevala, što je naravno mnogo redovnije od fakulteta. To su svakodnevne obaveze. Uspevala sam u srednjoj školi, sada nije mi bilo teško da se priviknem na fakultet, na fakultetske obaveze. Stižem sve, odvajam vreme za trening, vreme za fakultet, vreme za društvo, tako da nije veliki problem. Nekad bude malo naporno, nema tu nekad spavanja, ali stiže se, tako da eto, uspešno obavljam svoje poslove. Hvala i tebi, Milice, puno što si bila naša gošća i želimo ti puno uspeha kako na sportskom, tako i na školskom i naravno i na privatnom planu. Hvala vama što ste me pozvali.